Драма у Нишу. Марија Кулић хоспитализована, позлило јој је. Не може да дође себи због Мињанинних коцкарских дугова, продала скупоцене ствари из куће. Мињана Кулић свакодневно коцка у једном слот клубу у Нишу. Реалити учесница Мињана Кулић недавно је дисквалификована из 6. сезоне Задруге због самоиницијативног напуштања имања у Шимановцима, а њена мајка Марија Кулић такође више није део реалитија. Međutim, kako se saznaje, Kulićki je u Nišu pozlilo kada je saznala da se njena ćerka ponovo predala kocki. Ipak, Kulićeva svakodnevno kocka u jednom slot klubu u Nišu, a u zalagaonici pored istog pozajmljuje novac i zalaže sve vrednosti koje ima. U to, kako piše Skandal, spada i dosta nakita koje je dobio njen sin Željko. Ali i onaj koji ima ona i porodica Kulić, a u pitanju su zlato, satovi i druge vrednosti koje Miljana iznosi iz kuće i nosi u zalagaonicu kako bi uzimala novac za kockanje. Kako se piše, u pitanju su velike pare. Kada je vidjela kuda sve to vodi, Mariji je navodno pozlilo, te je pored svih zdravstvenih problema s kojima se bori dobila još jednu muku, kako otkriva izvor. Ona je mislila da će Miljana sa Nenadom Makanovićem bebicom uspjeti da se odvoji od najvećeg poroka, međutim i on je nemoćan jer Kulićeva odmah napravi haos ako on odbije da je vozi u kazino.